već sam rekao u generalnoj najavi da ćemo danas pričati o medicini i o zdravlju. S tim u vezi naš sledeći gost jeste dr. Milan Mladenović, načelnik interne medicine ili službe interne Odeljenja. medicine ili odeljenja. Ne. Odeljenja, kako god. Tako. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Bolje Kako vas ste našao. ovog jutra? Dobro. Pričat ćemo i o internoj medicini, ali na samom početku ono što je aktuelno u zdravstvenom centru nam bilo i ostalo jesu preventivni pregledi. A imamo jedan za dane vikenda koji je pred nama. Da, u nedelju su po planu preventivni pregledi. No, ja sam se malo zainteresovao, pogledao sam, tu su i pedijatrijski pregledi i besplatan, znači ne besplatan, nego ultrazvuk abdomena, laboratorijske analize, tačnije krvna slika i tri tumor markera, CA, CA19-9 i alfa-feto protein. I bit će naši internistički pregledi koji podrazumevaju EKG, rađenje EKG-a, meranje krvnih pritiska i pregled interniste. Ukoliko uspiju da uklope, znači da se pogleda i taj ultrazvuk koji je rađen, i ti tumor markeri, i ta krvna slika ako je rađena, dobit će i neke savete vezane eventualno za te prethodne analize koje su radili. Pregledi su od 8 do 17. Znači, praktično celog dana će biti pregledi, dva lekara će da budu, bit će na internistički pregledi kod nas na četvrtom spratu. To su nam neke nove prostorije, dve ambulante su gore, gore ćemo da radimo preglede. E sad, iz vašeg iskustva, kakvo interesovanje, koliko imate informacije i za koje Pa preglede imam najveće? iskustvo, jer sam ja radio prošli put preventivne preglede. Veliko interesovanje, bilo je možda 90 ljudi u toku tog dana. S tim što evo ja bih malo zamolio pacijente da preventivni pregledi nisu za pacijente stare naše interničke pacijente koji dolaze redovno kod Marine, mene, Dušice, svejedno. Znači, ako dolaze na redovne tromesečne, šestomesečne kontrole, ovo nisu pregledi za njih. Čak nisu pregledi ni za pacijente koji imaju neke tegobe. Za njih smo mi tu svaki dan. Ovo je zamišljeno da dođe neko ko nikad nije bio kod interniste, pa eventualno neko ko nije mogao da zakaže neki pregled ili tako da u tom smislu, ali svakako nisu za pacijente koji su pod redovnom interničkom kontrolom. Idealno, ono što podrazumevaju preventivni pregled su da dođe neko zdrav koji nije bio kod interniste. Izmerimo se pritisak, urade se EKG, urade se to ti tumor markeri, krvna slika i onda nešto može da usmeri našu dalju dijagnostiku, da li ćemo da lečimo hipertenziju, da radimo ultrazvuk srca, šta ja znam, kolonoskopije, gastroskopije, već prema vrednostima tumor markera. A biće svakako manja gužva ako dođu samo Drugim pacijenti rečima, koje sam ja sad pozvao, lepo ste rekli a ne narodski, ali naši hronični pacijenti koji su tu redovno, što kažem. drugim rečima pričamo o bontonu. Znači da se ne pravi gužva bespotrebno, nego ustupite mesto o Onome ljudima. što podrazumevaju preventivni pregledi. Nadam se da su shvatili naše Ja, sugrađane i mislim da vidjet jesu. ćemo u nedelju. Isto što se tiče, vidim da se radi ultrazvuk abdomena, moraju da znaju ljudi da ultrazvuk nije merenje pritiska i EKG, da to malo procedura koja zahteva, Potraje. potraje, znači neće moći da tu prođe 100 ljudi, ne tako. Opet, ako je neko radio ultrazvuk stomaka poslednjih meseci ili godinu i ležao u bolnici pa mu urađen ultrazvuk bio kod privatnika pa radi ultrazvuk i to sve uredno, nema potrebe sad da opet Opet ponavljam pravi da pravi gužvu, da. gužvu na tim preventivnim pregledima. Tako. Jasno, ali dobra stvar je da postoje preventivni Pa dobra je stvar, pregledi da, i dobra je stvar. nedelja Ideja je, je da se nađe neko eto, slobodni su koje ljudi. eventualno ima neki problem, a nije ga sam prepoznao eto, i možda se ne bi javio lekaru, zakasnio bi sa tim javljanjem, da eto, nisu pozvani sada da se jave slobodno na ove preventivne preglede, koji, koliko shvatam, bit će dva puta mesečno nadalje. Mislim, skoro sam siguran, da mogu da se jave i pacijenti koji nemaju iz nekog razloga zdravstveno osiguranje, knjižicu i tako. Znači, to će, posebni su protokoli, posebno je to. Znači, eto, na kraju krajeva i za te pacijente je, Znači za tako sve. je, tako je. Okej. Kakva je situacija na odeljenju gde ste načelnik? Ja sam zadovoljan situacijom na internom odaranju. Nove su nam prostorije od skoro, u principu sve, po meni sve funkcioniše Ovo je kako malo treba. nepoznato, rekao ste četvrti sprat. Četvrti sprat je, trenutno smo dobili, hvala direktoru, dobili smo za našu internišku dijagnostiku. Dobro. Znači, tačnije je eto, za ambulante, eho srca, test opterećenja, holter EKG-a. To će sve biti na četvrtom. Velike su prostorije, ima veliki hol za čekaonica, tačnije još smo tu u nekim
radovima, ali bit će to sve kako treba. Malo je nezgodno možda sa četvrti sprat. Ali i u drugim klinikama na 10. spratu dijagnostiku, tako da. Znam, veliko ili... svetlo, za nas super. Biće još to malo uređeno i to bi trebalo da bude stvarno lepo. Dosta nove opreme. Da, to je u najavi je i da u te kabinete uđe nova oprema, što je stvarno super. A da se spustimo ovaj sprat ako niže. Ako ćete kod mene, ja sam na prizemlju, to je 4 sprata niže. Jedini kabinet koji je u prizemlju je moj zato što, zbog iz tehničkih razloga. Jel se javljaju pacijenti u manjem ili većem broju u poslednje vreme? I dajmo se vratimo ovako. Leto još uvijek traje. Pričali smo i onda, da li, kada pričamo o gastroskopiji, kakav god, i poveća broj pacijenata zbog ovog tropskog talasa četvrtog po redu? Pa znamo li to generalno jeste. Javljaju nam se ljudi, da li je to neki virus, nešto. Javljaju se sa tim akutnim gastrointestinalnim smetnjama, ali mislim, ako ga nazovemo virusom, to više pripada pod oblast infektivne medicine nego pod oblast gastroenterologije. Mada, delimo ih, pogledaj ih svako. Dobro. Jeste bilo povećan broj pacijenata, primećujemo svaki dan sa prolivima, povraćanjem, sa temperaturama, ali to je pretpostavka da je to u pitanju neka viroza i da to nije baš gastroenterološka bolest, da tako kažem. A ove naše su tokom cele godine otprilike isto, ne utiče leto na moje pacijente. To ono je, nema veze sa godišnjim dobom. Tako je. To sam vas namerno pitao iz razloga što svakog dana dobijemo izveštaje iz službe hitne medicinske pomoći. Pa je vrlo neobičajeno, bar kada govorimo o ovom letu. Su i visoke temperature, povraćanje, upale pluća. Upale pluća, da, to stvarno nemam, za to nemam odgovor. A što se tiče ovih crevnih infekcija, one su česte leti kad je i virusi koji daju crevne infekcije, odnosno te gastroenteritis, oni su uglavnom leti se i javljaju te epidemije, da ih nazovem. Znači njima je vreme sad, tako da kažem. Da li zdrav čovek bi trebalo da uzima probiotike? Ajmo na savjet. Probiotici su onako, neće mu ništa biti ako uzima probiotike, šta je za mesec, dva, ali ne postoje nigde što se tiče probiotika baš standardne i zvanične preporuke koliko, kako, kad. Nisu, uglavnom se smatra da nisu štetne, da kažemo, ali nije, ja ih ne uzimam, ne znam sada. Nije neophodno. Nije neophodno. To htjeli da kažete. Tako. Nije nešto što treba svaki dan da se uzima. Ali eto, to pitanje... Ajde, recimo, uzmete 10 dana mesečno, super. Kako? 10 dana u toku jednog meseca, to je okej. Okay. I u jednog ili dva meseca, to bi bilo neka preporuka. Ali ovo što nema potrebe za stalnim uzimanjem mleka. Je često pitanje koje čujemo... Isto bih teo da kažem, kad si mi već to podsjetio si me na ove inhibitore protonske pumpe. Znači, svima poznata Nolpaza, Kontrolog, to naši pacijenti godinama uzimaju svaki dan, zbog valjda puno lekova što piju ili čega. Također ne postoje sad ni preporuke, niti je to provereno da je baš bezbedno na tako duže staze. 3, 4, 5 godine koriste svaki dan Nolpazu, na primjer, ljudi. Ne postoje dokazi da je to bezbedno. To su lekovi koji bi trebalo se primenjuju mjesec, dva, tri za lečenje nekog akutnog problema u želucu, pa neka bude i 5, 6 mjeseci i godinu dana, ako nije zbog nekih, da ne ulazim sad previše ovo. Znači, vidim da ljudi koji nemaju potrebe i koji su generalno zdravi, cepaju Nolpazu ceo život. Ne znamo mi gastroenterozi baš da je to pouzdano i provereno. Ali to mu dođe kao neznanje, otprilike. Pa, otprilike kao neznanje, da. Postoje stanje u kojima se to uzima ceo život. Neko ko mora da pije tamo Plavix, aspirin, ozbiljnu kardiološku terapiju, pa postoji visok rizik od krvarenja, oni piju to celo život, ali kod njih je korist veća od štete. A za zdrave ljude koji to piju produženo, ne znam koliko je, možda budu na kraju neka šteta. Za sam kraj, ajmo o ishrani, evo kratko. Da, ja ne volim da pričam o ishrani. Kako da se hranimo? Ne znam, to je da svaki dan me neko pita kako da se hranim. Kako to ljudi mora da znaju sami kako da se hrane, zato im ne treba savjet. Znači, hrana mora da bude raznovrsna, da bude puno voća, povrća, da bude dosta tečnosti. Ono što ti smeta, jednostavno prosto izbjegaj. Ne mogu ja da ti kažem jedi ovo, ne jedi ovo. Znaš sad, jedi svinjsko meso, pileće meso ili nemoj da ješ meso. Ako ti smeta luk, nemoj da ješ luk. Mnogo prosto. A zna luk da smeta? Pa zna. Pa smeta, pa kako ne. To je
jedan od stvari koji je poznat po tome da pravi nadimanje, kiselinu, gurušicu. Ali odakle gurušica, pa ovdje ili oba. Luku? Aha. Ako nekome ne smetaju, svaka čast može da je, ali kome smeta luk, jednostavno izbegni luk. Mislim, vrlo prosto, razumijem vas. Zato, to bi svako trebao znati, ja da im objašnjavam. I još jednom da podsjetimo gledalce, preventivni pregled je u nedjelju. Preventivni pregled u nedjelju od 8 do 17, četvrti sprat internog odeljenja. Ne znam trenutno koji će biti doktori, bit će dva doktora sa mog odeljenja, možda i ja budem. I da se podsjetimo koji će pregledi biti? Biće, znači, rađene EKG i pritisak, a nadam se da će tako da organizuju, da će pre dolaska kod nas da se urade te tumor markiri i krvna slika, pa da možemo da i mi to pogledamo, pa eventualno da u isto vrijeme neki savjet vezano za to damo. Hvala puno na gostovanju. Puno uspjeha u daljem radu i na izdvojenom vremenu, pa će biti prilike da se vidimo, da pričamo o specijalnosti opširnije.